Regionalna informativna agencija Jupres nastavlja seriju predizbornih razgovora i predstavljamo izborne liste za lokalne izbore u Leskovcu. Sada ćemo razgovaramo sa predstavnikom liste Nada za Srbiju, odnosno Nada za Leskovac, koalicija koju čini pokret obnove Kraljevine Srbije i Nova demokratska stranka Srbije. Prvi na listi je Saša Stevčić. Da. Dobar dan pre svega. Dobar dan. Hvala što ste nas ugostili. Recite mi, vi ste vojni penzioner, tako? Jeste. Završili ste vojnu školu? Jesam. I vi ste u pokretu obnove Kraljevine Srbije, stranka koja baštini ravnogorsku ideju i tradiciju. Ja imam neku ideju da ti koji su završili vojne škole su to nekako naklonjeni malo, da kažem, partizanima i toj nekoj opciji, tako sam vaspitavan kad sam išao u školu i sve. Otkud vi pre svega? Geni su to, znači moj deda, pokojni deda Milutin Stevčić, je bio u službi kralja Aleksandra, a njegov sin, moj Branko Stevčić deda, je bio partizan u šestoj ličkoj. Tako da se to sasvim normalno da mi starešine koji smo bili ratovali po Bosni, a tamo je uporište bilo četnička na Manjači, ja se službovao sam i u Banja Luci, gde se pravo ko onaj baštini srpstvo i to jednostavno me je privuklo ta naša tradicija i sve to što ide uz Kraljevinu Srbiju i obnovu monarhije i sve te stvari koje idu. Imate kontakt sa građanima Leskovca, šta Leskovčani kažu na priču monarhije, na sve to? Leskovčani imaju drugi problem. Leskovčane muke muče trenutno kako da prežive, kako da sastave kraj sa krajem. Ta tema je negde tek periferna. Problem je preživeti u ovim situacijama. Kada se zaustavi čovjek i hoće da porazgovara na tu temu i kada mu objasniš sve to šta znači monarhija, svako je za to. Ali prvenstveno je problem preživeti ovo vreme nemaštine i bede. Leskovac je jedan od najsiromašnijih gradova u Srbiji, naš Jablanički okrug. Tako da najveću pažnju posvećujemo tome da Leskovac i leskovački građani budu što više i što bolje obavešteni da može neka druga ideja, neka druga snaga, neka druga stranka, da kažem u ovom smislu, da sa istim novce, sa istim parama doprinese da se bolje živi. Na što se žale građani najčešće? Konkretno, mislim, okej, to mi kažemo loše živimo, ali šta podrazumevamo pod lošim životom? Loši život. Ne samo finansije, nego da loši život, infrastruktura, zdravstvo, da, loši je život prvenstveno kad, evo, poče od sebe. Bez obzira što sam ja vojno lice, imam neku dobru penziju, ostvarenu, otvorimo frižider i vidiš koliko nam je dobro. Znači, koliko je cene su poskočile, životni standard je opao, divljaju cene goriva. Ja ne znam kako se izboriti sa svom tom inflacijom koju kažu da nema. Znači, Leskovac mora da preživi sam od sebe. Ne da mi ulažemo u neke finansije, u neke strane firme, koje se okrenemo sami sebi, svojim potencijalima, svojoj poljoprivredi, svojim vrstnim građevinarima, kojih sve manje i manje ima, i da nekako izađemo iz krize, da ne zavisimo od stranih investicija, nego samo svoga rada. Kad govorimo o investicijama za strane investitore, to radi Republika, ali Leskovac daje ambijente. Daje ambijente. Da li tu treba nešto menjati? Ja tu... U odnosu na ono što je da sada rađam. Ja bih tu prvo promenio način finansiranja. Ja, naš program u 7 tačaka kaže uložiti u mlade ljude, da ne idu u inostranstvo, dajte im povlašćene kredite, 50.000 do 50.000 evra, otvorite za male sitne radionice, zaposlite mladež da ne ode iz Srbije. Jer kad oni ostvare profit,
onda će postanemo i nezavisni od stranih kompanija. Uložiti u poljoprivredu, da imamo hranu, ne da uvozimo hranu, nego da budemo nezavisni od bilo koga. I onda jačina države se ogleda u tome. Kad imaš svoju hranu, kad imaš svoju omladinu, svoje nezavisno tržište, onda možeš i da kažeš svoje uslove. Ovako vremenom postajemo zavisni od sveg tih investitora koji daju, znači, i novac i investicije, ali te ucenjuju na neki način. Znači, daju ti uslove pod kojim treba da radiš. Mi godinama unazad slušamo o praktično svih stranaka i sad u ovoj kampanji kako treba zadržavati mlade, kako treba ulagati, pomoći im da stvare upravo ovo što ste i vi sada rekli. Zašto bi, recimo, neki mladi leskovčanin koji ima 21, 2, 3 godine, 25, završio, ne znam, srednju školu, završio fakultet i sad razmišlja da li da ode ili da ostane, zašto bi, recimo, verovao baš vama, da ste vi ti koji će mu omogućiti sve to? Pa evo, kada stalno slušamo od svih stranaka da će da ulažu mlade, ulažu mlade. Ja vam kažem, ljudi, da svaki mladi čovjek koji želi da ostane u Srbiji treba da ima šansu da dobije podsticajni kredit od države. Ja se slažem sa ovim velikim investicijama i sa velikim stadionima i sa sve, ali ako to nije iz svog džepa, nego si se zajmio, pa treba da vratiš, bolje da si uložio u zdravu ekonomiju, u zdravo, u omladinu, u mlade ljude, dati im kredit do 50.000 evra, koji će oni da ulože u svoju proizvodnju i ostati u Srbiju. Ako dobro funkcioniše to i proširava se kapaciteti te firme, onda im ne tražiti povraćaj novca. Znači, razvijanjem tih malih sitnih preduzeća, Srbija Leskovac napreduje. Ne trebaju nam ove velike gigantske firme, danas su tu, pa iskoriste te benefite, pa odu u druge zemlje i ostane sirotinja. A mladi vide to, neće da rade za sitne pare, kako kažu domaćini ovde, nego hoće odmah momentalno sad da ostvare svoj život. Mi, naša generacija, moja i tvoja, je prošla kroz razne teške periode i inflacije, i lošeg života, i nemaštine, i opet živimo loše. Znači, 70. godine do ovde nikad nije bilo dobro. Kad ćemo to više da dočekamo? To bismo navikli da čekamo. Ali naše deca neće, verujte mi. Oni neće. Oni imaju nekako drugačije shvatanje. Hoću odmah sad. Dajte im decu da nekako privežemo sebi, da im damo šansu. Nećemo im dati šansu što će im da im damo aktive, idi tamo radi 12 sati dnevno, pa ko izdrži, pričat će. I sad ovako pričamo o mladima, kažemo treba pomoći mladima, ali nas gledaju i stari, gledaju i poljoprivrednici. I poljoprivrednici. Upravo to sam da kažem. Šta njima poručujete? Ja samo hoću da kažem da naš program ovde za Leskovac ima izvanredne potencijale da se vruća voda iz Sirinske banje, a verujte mi, iz ove banje Vranjske, gde sam lično išao, ide vruća voda u potok. Znači, a ne sme niko da je koristi. Reka ide. Zašto ne sme da je koristi? Zabranjeno je. Zabranjeno je. Ko je zabranjeno? Pa opština tamo, Vranjska banja, ne sme niko da je koristi. Znači, basostumene su kazne. Da se ta voda nekako sprovede na naše oranice njive, da se dovede našim tim ljudima, poljoprivrednicima, da se ta voda iskoristi za grejanje naših prostorija, da ne plaćamo basnoslovne ove račune za grejanje. To bi bila jedna trećina. A imamo investitore. Imamo grupu srpskih državljana iz Austrije, koje bi ogromno sredstvo uložilo u Leskovac. Ali pod uslovima pošteno i fair. Gde mislite da nađete taj novac, recimo onih 50.000 evra koje pominjete? Eto, recimo, koliko to košta jedan, na primer, stadion. Nije da ja sad se protivim stadionu. Nije da se ja protivim Aptivu i Jurio. Pa koliko je to para tamo dato za te postice, za ta radna mesta? Dajte da to malo se zadužimo i za našu omladinu, za naše poljoprivrednike. Ulaganjem u zdravu ekonomiju dobijate nezavisnost od drugih zemalja. Ne možete da radite ono što vam oni kažu, nego ćete raditi svaki domaćin u svom domaćinstvu će kaže
ja hoću ovo da radim i ovo mi se isplati i ovo ćemo da proizvodimo, a ne vi šta nam kažete. Šta ćemo sa plasmanom proizvoda? E, to sam teo da vam kažem. Znači, naša stranka ima izvanredne kontakte i ja lično sa nekim zemljama, konkretno sa ruskom ambasadom, gde smo razgovarali, znači da se otkupi otkupni regionalni centar za otkup i prodaju svih poljoprivrednih proizvoda u Leskovcu. Da se stekne takav ambijent da ljudi ne moraju da idu preko čoveka da bi došli do konkretnog kupca, nego direktno kada se napravi ugovor, znači unapred šta se otkuplja, kolika količina, kojim sredstvima hemija se prska, proizvede se, potera se, jedini uslov će biti njihov da bude tehnolog, da se ta pH vrednost izmeri i po njihovim standardima da se odmah preda i na drugi šalter da se da tekući račun i dolaze pare. Privremeni organ je na nedavnoj sednici usvojio budžet za 2024. godinu. On je, mislim, negde projektovan na 6.800.000.000 dinara, manje više. I rečeno je da je praktično sve pripremljeno za sledeću godinu, pa koliko bude bio vlast, moći će da raspolaže na taj način kako je predviđeno. Ako vi budete vlast, hoćete li vi jednostavno kako je taj neko predvideo da se troši budžet, hoćete li tako da ga trošite ili ćete da... Ne. Konkretno imamo mi ovde u svom timu izvanredne stručnjake. Praveći spomenik u Sinkovcu sa generalom Delićem i ovim svim našim veteranima, ispostavilo se da oko spomenika ima 200-300 kvadrata, videli ste sami onoga betona i ovoga asfalta, da završni radovi koštaju 12 eura. Hoću da kažem, sa istim parama 3x, 4x više može se uraditi. Znači, treba da se gleda kvalitet, kvantitet i količina izvedenih rada. Ne možemo da uzimamo mnogo para u zajam, jer to su pare sve koje se zadužujemo mi, a da minimalno se uradi i posle izvednog vremena da raste trava na obilaznici. Mislim, treba kvalitet da se pokaže. A šta mislite vi da ja živim u Vaskovo naselje? To je naselje koje je za decu koje ide u školu zaraz. Znači, faktički sad u ovom trenutku zove, teo sam da zovem novinare da vas da jednu konferenciju da premo tamo. Da napravimo jednu šalu i sprdnju. Da uzmemo štapove za ribe i da pecamo ribe po onim lokvama i barama. Kako deca dođu u školu? Ja kad dođem ovde u gradu, mene svi prepoznaju pod prljavim cipelima. Ajde, onda kaže Vasko Nase. Znači, trebamo mi da se ponašamo malo domaćinski. Koliko para, toliko da uradiš. A ne da na račun države nekde neko radi što ne treba i ovo. E tu ćemo biti mnogo rigorozni. Ako budemo došli na vlast. Šta znači to? Kako da ja ili da obični građani shvate to rigorozni? Pa evo, na primer, u situaciju da dođemo na vlast, mi ćemo biti neumoljivi. Sve projekte koji su bili ovde izvedeni na nivou Leskovca, takozvani zidanje skadre na Bojani, odnosno onaj centar, onda je ovo što mi pokaziramo, gradski trg, mi tražimo da se to zove trg heroja sa Paštrige, Košara, što nema nikakvih ulaganja. Da se svi ti veliki projekti ispitaju. Da vidimo da li je to stvarno urađeno tako kako jeste. Ako mi nismo stručni među nama iz pokreta Obnove Krajine Srbije, Nove demokratske stranke Srbije, ako nemamo kapaciteta, da imamo ljude stručne, zaposlećemo ljude koji će to da urade. Pa da vidimo čija je vera, čija je nevera. I mora početi u Leskovcu da se radi pošteno. U okviru ugovora, u okviru investicije, u okviru koliko imaš para. Zdrav novac, para, da ima. Ne da se zajmenju malo više, ne našu decu da zadužujemo, da može nikada vrate to. Kada kažete zaposlićemo stručne ljude,
ko je taj ko će da proceni njihovu stručnost? Ako sami kažete vi niste dovoljno stručni. Evo, ja ću da vam kažem, kod nas je običan narod, mi smo ljudi iz naroda. Mi nemamo neke doktore, nauka i to. To se nalazi na birovu. Ta omladina koja odlazi, tu omladinu ćemo da pozovemo u pomoć. Sve one koji su dobro radili, nagradit ćemo i daćemo im rešenja za stalno. A oni koji su sumnjivo radili i donese se, nisu u skladu sa propisima, iza nas će ići tužilaštvo. Recite mi, da li ste se bavili nekom anketiranjem, pošto sad svi rade neke ankete i nešto, i šta očekujete od ovih izbora, kakva je vaša prognoza, ko će da pobedi u Leskovcu, kako ćete vi da prođete? Koalicija Nada će da pobedi. Zašto ne bi bili mi ti? Zašto? Zbog čega? Mi nikad nismo se bavili politikom. Hoćemo, be, brate, u ovome narodu da donesemo nešto dobro. Zašto? Evo kapetan Mišić koji je bio zatrpan gore na Gorožupu, čovek da se angažuje u politici. Zašto ja? Imamo svoju penziju i platu. Hoćemo više da stane taj odliv naših dece i u inostranstvu, da se gledamo preko mobilnih telefona. Hoćemo svoju decu zadržimo ovde, da žive normalno. Šta očekujete posle izbora, posle izborne koalicije? Svi koji hoćeju da sprovedu bogojavljansku inicijativu, da se borcima, veteranima overe zdravstvene knjižice, da mogu da se leče ustanovama vojske, da mogu da ostvare benefite, da imaju svoje primanje pored plate i penzije, da primaju borački dodatak, da se umanje računi komunalni, da ovo deo, da mogu da se leče, da idu na VMA, da se pregledaju i da se sprovede ova naša inicijativa, ćemo dobronamerno ući u glasanjima, osim sa SNS-om. Mi smo ovde potpisali izjavu časti i poštenju, gde će svi članovi ovde kandidati za odbornike u Gradskoj skupštini Leskovca postupiti po ovoj izjavi časti. Ako želite, mogu da je pročitam. Pa nema potrebe. Znači, nećemo nikako ići, jer verujte, 10 godina, 12 godina je dovoljno da pokažeš šta možeš ti da uradiš u ovom gradu. Možeš da to već naroda vidi posle 6 meseci, ali krenuti redosledom. Ući u grad, ući u osmospratnicu, ajmo deco da vidimo šta ste vi radili, dajmo da vidimo, hoćete li da sprovedimo istragu ili ćete sami da kažete ko vam je to rekao da radite. I idemo od odelenja do odelenja, mora jednom da se podvuče crta, što bi se rekli u vojsci glavna inspekcija GINA, i da vidimo ko je šta radio i da krenemo na osnovu zdravih temelja da gradimo kuću. To što imamo, toliko para, toliko. Ali ćemo svakome naselju i mesnoj zajednici u Leskovcu podjednako pomoći. Da svaka mesna zajednica godišnje ima po dve ulice, ako ne više, asfaltirane. Da se u Vaskovom naselju zamene vodovodne ceve koje su karcinogene, koje pucaju svake nedelje. Ljudi su sami išli kupovali te cevi i to je osalonit koji ima karcinogene elemente u sebi. Na pitanje naše i svih ti ljudi koji smo se potpisali, preko 171 čovjek se potpisao i sad smo pitanje našem tamo vodovodu direktoru, on je rekao nemamo para za to. A pogledajte na Roštiljadi, glavni sponsor te Roštiljade je vodovod Leskovac. Znači kako imaš para za ovu Roštiljadu, a nemaš za ljude, za svoje. Dajte ljudi malo da se dovedemo u red. Red, rad i disciplina. Rekli ste da nećete sa SNS-om i to mahom svi... Zato što su se pokazali, znači ništa. A gde je tu SPS koji je koalicijni partner svih ovih godina? Razmotrit ćemo to mogućnost, jer oni, kako ja vidim, su manje zastupljeni u odlučivanju i nekim segmentima rada. Glavne one aktivnosti koje
se dešavaju u gradu i sve te projekte, naravno, vodi SNS. A vidjet ćemo, tu je glavni odbor, tu je koalicija NADA, daj Bože da dođemo u toj situaciji da mi odlučujemo o svemu, a voljeli bi sami da odlučujemo, onda bi mogli ovo sve da sprovedemo. Ali gledat ćemo gde manje boli. Pomenuli ste i ratne veterane zadnjih, pa da kažem, 15-20 godina. 24 godine se ne spominje. Ali zadnjih 15-20 godina intenziviralo to pitanje i dnevnice i svega i ništa se ne rešava. Evo, ako zbog čega je pre svega to stalo tako? Kada je Vulin bio ministar vojni, u Leskovcu smo ga pitali šta je s ratnim dnevnicom, on je rekao da je sve to isplaćeno. Da tu nema šta više isplaćuje. Zbog čega se taj problem provlači iz godine u godinu i ne rešava? Vidite, 24 godine mi glasamo vojna lica za sve neke stranke koje to obećavaju da će rešiti. Vremenom mi starešine koji smo komandovali tim ljudima sa Paštrika, sa Košara, sa svim tim ljudima iz Leskovca, izlazimo u penziju. Naši ljudi koji su sada socijalni slučaj, ti borci veterani, koji ne može da ostvare penziju samo zato što imaju pola hektara i manje, jer tamo nije uplatio penziju pre 5 godina, prodao među vremenu njivu i nije se to kroz katastar proknjižilo i on nema pravo da uzme taj borački dodatak penziju, 12.600. Je se odlučilo, baš iz tog razloga što boračka udruženja u Leskovcu nisu radila svoj posao kako treba, nego nisu nekako svoje energiju usmerili prema borcima i veteranima da rešavaju njihove statuse, nego su rešavali mahom statuse svoje. Tako da mi, na čelu sa pokojnim generalom Delićem, smo osnovali bili svoje udruženje, gde smo mi veterani borci koji smo starešini iz vojske izašli i u penziju i ovo, odlučili da se obratimo našim veteranima da, ako možemo, šta da pomognemo. Prvenstveno, ta 549. motorizovana brigada je zaslužila sa svim ovim našim 42 poginulim iz sastava 549. iz Jablaničkog ugla da ima jedan spomenik u Leskovcu. To da su hteli, oni su mogli da urade. Mi iz naše udruženje se organizovalo i deo ljudi iz sastava 549. brigade, delegata sa kapetanom Mišićem sa mnom, je učestvovalo u izgradnji ovog spomenika koji ste vi bili isto na otvaranju gore. Taj spomenik je trebao da bude u centru Leskovca, međutim, zašto nije treba pitati baš te koji su sad na vlasti? Može neko pitanje iz publike? Imamo par pitanja iz publike. Kada postavljate pitanje ratnih veterana, činjenica je da ratni veterani nisu baš imali neku podršku svojih oficira koji su ih vodili i koji su, čini mi se, naplatili svoje dnevnice. Pa me zanima, pokojni general Delić je takođe bio u vlasti, bio je u Skupštini u redovima SNS-a. Zašto se to nije rešavalo tad preko Skupštine Republičke i da li ste vi imali bilo kakvu akciju humanitarnu, Jug Press je recimo organizovao više takvih akcija pomoći ljudima koji su se borili na Košarama i Paštriku koje pominjete, a iz rata mentalno skoro da se nisu vratili, znači žive u vrlo teškom položaju i ljudi imaju ozbiljne mentalne probleme. Imaju ozbiljne mentalne probleme. Da li ste vi kao oficiri, podoficiri organizovali bilo kakvu akciju da se njima konkretno pomogne i zašto ovo pitanje nije pokojni general Delić kandidovao u Skupštini Srbije? To je pogrešno Ljiljana postavljeno pitanje zašto nije general je dva puta iznosio predlog zakona u Skupštini Srbije pravima boraca i veterana gde nije prošlo skupštinsku proceduru. Nisu hteli da glasaju ljudi za taj zakon o borci. Većina nije htela da glasa? Ne, većina nije htela. I to je greška i ove vlasti, opet. A što se tiče nas ovde iz Herojske 549. brigade, vi ste svedoci da smo 2020. godine organizovali u crkvi ovde, pošto nam niko nije deo dati salu ovde u Leskovcu, da organizujemo dodelu spomenica žrtvama, poginulim borcima, njihovim porodicama. Mi smo sve te porodice okupili ovde i naše sveštenstvo je omogućilo na čelu sa Daliborom, našim
ovde da se to održi u crkvi i gde smo u porti onda imali svečani ručak. Tu je bilo pozvani sve porodice poginulih i svi ranjenici koji su se odazvali i dobili su svoju spomenicu. Izvinite, da, nije pitanje spomenice. Akcija, da, nekako reći da. Da imamo tu neke ljudi iz 549. koji smo mi samo inicijativno skupili, ali novac sami od sebe. I Aleksandar, znam da Kostić, baš nije bitno, je dobio za lekove par puta po stotina hiljada dinara. Koji su skupi su ti lekovi za te ljude koji su nastradali i tako. To treba sistemski država da reši, ali ne uz pomoć udruženja boračkih. Ali neaktivnost udruženja boračkih ne dovela do ovde da mi prezentujemo to. Jer upravo zato što nam se neki ljudi žive po šumama, svedoci se toga, znači, nemaju gde da žive i u nezavidnom položaju su, mi ne možemo da dođemo svakoga. U Kuršumliji smo sagradili kuću Saši, našem veteranu, isto je stradao na Paštriku gore. I u par slučajima od Janka Gavrilo, da ne spominjem imena, izvinite gospođo, nije lepo, mislim. Može sledeće pitanje. Vi ste rekli da kada vi dođete na vlast u Leskovcu, nećete poštovati usvojeni budžet grada Leskovca, međutim po aktualnom zakonu koji može da menja samo Skupština Srbije, svi imaju obavezu da se pridržavaju budžeta za sledeću godinu koji je usvojen u ovoj godini. Kako to onda mislite da izvedete da ne poštujete to što je usvojeno, iako je to zakonska obaveza? Pa, gospođine, vi se nadate da će još uvek da vlada SNS. Vreme je da i u Skupštine Srbije... Gospodine Stajevčiću, pitanje je, zakoni se menjaju u Republičkoj Skupštini. Vi osvajate lokalnu vlast. Kao lokalna vlast vi morate da poštujete zakone koji postoje dok se ne promenu u Republičkoj Skupštini. Ako ne poštujete, onda kršite zakone. To nema veze sa vlastima. Da ćemo da dođemo u situaciji gde u republičkoj vlasti deo vlade bude i Nada. To hoću reći. Pa će kazati posle, promene idu odmah sada. Znači, ne možemo da gradimo kuću na lošim temeljima. Moramo da krenemo sa promenima od Republike, pa da dole do Leskovca. Mi se nadamo promenama. Više treba da se to promeni, zar ne, 10 godina biti u fotelji mnogo je teško. Ja se stvarno izvinjam, moram da vam postavim još jedno pitanje, ali znate kako ide procedura za predlaganje i promenu zakona i koliko to traje otprilike, jer ovde pričamo o zakonskim obavezama, ne o tome ko je na vlasti, nego prosto moraju da se poštuju. Svakako, razumijem vas šta hoćete da kažete, ali nametno to je najgore neče. Nešto što ti je nametno i onda kažu, ali to je ipak ona igra SNS-a. Znači, gledat ćemo da ne rušimo zakon, da ne napravimo neke propuste, ali gledat ćemo što pre da krenemo da pravimo tu našu kuću iznova. Hvala na ovom razgovoru. Hvala i vama, gospođo Ljiljana i gospodine Spiriću, i drago nam je bilo što ste nam bili gosti u Pokretu Obnove Kraljevine Srbije i našoj koaliciji Nada. Može samo.